Alo, Miljane, daj mi Maderu. Molim? A, to je Madera. Alo, Madera, daj mi Miljana. Šta zdravo? Šta zdravo? Kako te nije sramota? Zašto se ne javljaš? Miljane, si ti u Maderi? Uzmi salvet i piši. Nemoj posle da kaže kako si zaboravio. Piši. Našao sam ti beka. Gde je igrao? Ja mislim da igra u Velikom Šiljegovci Globoderu. Pa pitaju ove iz Velike Plane, iz Markovca, oni ga znaju. Fenomenalno. Slušaj, s njim možeš da rešiš prvenstvo. Časna reč. Bek. Odličan vezni igrač, a može da igra i u navali. Jer ti nemaš ni odbranu, ni navalu, ni veznog igrača. Aha. E pa sad ne znam tačno, ja mislim da ima negdje oko 42 godine. Mator. Što, treba da trči? Natrčao se on dosta. Neka on smiruje igru. Da bome. E pa sad ne znam kad bi mogao da ga dovedem. Dobio je unuče prekjuče. Pa kad se istrezni, ja ću da ga dovedem. Važi. E, Miljane, slušaj. Ne, slušaj, javi mi se. Molim te, ko Boga, javi se. Nemoj, ja treba, dok ja ne drnem telefon, vi izgubite 2 boda.